teško bilo dole, ali teško bilo i vama gore. Pa dobro, naravno, mislim, čestitke momcima, nema šta, ostavili su srce na teren, ovo je jedna od tih pet utakmica koje imamo. Pet finala, što kaže Pet finala, što kaže trener, da. Svaka im čast još jednom, naravno da njima je bilo teže nego nama, mislim. Tako je, svi dobro sad, bolje. Hvala Bogu, rezultati Smrčio su... Smrčio si malo. Jesam, hvala. Yes. Rezultati su pokazali da sam dobro, polako sam se vratio treningu, tako da se nadam od ponednika da ću sa timom krenuti da treniram, pa ćemo da vidimo. Dobro se vratio. Hvala. Samo napred. Hvala puno.